U ovom izdanju Muzike za imunitet predstavljamo vam bend E-Play, koji je napokon imao solistički koncert u Novosadskoj fabrici 18. decembra. U nastavku pogledajte atmosferu sa koncerta, a i o čemu smo razgovarali sa Majom i Trutom. Kada ste poslednji put bili na uživo svirci? Letos tu u promenadi. Pa najmanje 2 godine. Jel? Znači niste dolazili na prethodne događaje u fabrici? Nisam posljednji put, ja mislim čak bilo za vreme Cinema City-a, dok je još postojao. Godinu i po, godinu, letos, da. Davno, baš davno. Šta, bilo ono ulični svirači, pa u dvorištu, to je bilo prošle godine. Da li ste se nakon svog ovog perioda i uskraćenosti od svirki, uživo i svega, da li ste se uželeli? Jesmo, naravno. Kad sam čula da je idemo sigurno. Željan sam i to je bilo presudno. I ovu temperaturu i ovu vakcinu što sam primio nije me sprečila da dođem. Pa čudno, vidim da sam jedini koji je stavio masku, nemam pojma. Jel očekujete neku posebnu pesmu večeras, neku omiljenu koju vi imate? Verujem da će biti dosta njih. Pa Divan dan mi je najbolje, a? Pa ne, samo smo pregledali, tako da nemamo još, ali ima vremena da nađemo favorite. Retrovizor i pop. Pa ne, dobro je ovo. Šta je ono beše, Sloboda, to je isto bilo dobro, da, okej. A da li ste čuli možda poslednji ovaj duet sa Bajagom što su radili? To mi se nije svidjelo, nisam baš ljubitelj. Pa dobro, čim je sa Bajagom, odmah to ode u neke druge vode, tako da, okej. Nalazimo se upravo u fabrici u Novom Sadu i upravo smo izveli sa tonske probe Maju iz benda E-Play. Maja, dobrodošla. Pre svega, kako si? Pa dobro smo, mislim generalno sam ja dobro je bend. Imali smo koncert u Beogradu pre 1-2 nedelje sa gostima koji je bio stvarno sjajan, to nikad nismo radili u karijeri. Bili smo gosti Matija Dedić, Pana iz Sunshine-a, Iska, Zartan Lili i stvarno da mi je bilo super. I jako mi je žao što to nismo ponovili u drugim gradovima, ali bit će dobro. Vi ste zapravo sada ovde ne računajući Exit nakon 2 godine otprilike, jel? Kako imamo informaciju? Kada ste poslednji put svirali u Novom Sadu? Ne mogu da se setim kad smo svirali, stvarno to bolje vi znate, ali ova korona je stvarno napravila neku distancu, tako da ni ja ne znam više, bukvalno su 2 godine propale. Da, kada smo već kod toga, definitivno je najviše posledica ostavilo i na muzičku industriju. Reci mi kako je tvoje shvatanje i mišljenje o samom konceptu live stream svirki? Realno, znaš šta, nova doba je donalo to da sve govori da će da bude sve više online. Znaš, kad su krenule društvene mreže, ti kad pogledaš na storijima, pogotovo nekih, kao da kažemo, mladih nada iz neke druge vrste muzike, oni tu imaju bukvalno milione pregleda na storijima gde nešto sviraju, pevaju, a na koncertima recimo nemaju ni upola, ni troduplo manje, ni jednu 9 prodatih karata u tom nekom odnosu. Tako da sve govori da će se gurati na taj online, ali ja stvarno nisam pobornik tako nečega. Mi smo na onom Eurosoniku učestvovali u Holandiji iz svojih soba, maltene, online, prošle godine, i jako mi je žao što nismo bili tamo da se umrežimo s tim ljudima i sve to, tako da za mene to nije isti ni događaj, ni doživljaj. I ni da sam publika, niti da sam izvođač. Ali ovo vreme se prvi put dešava i ove okolnosti se prvi put dešavaju svima nama, tako da nemam pojma šta će nešto doneti. Ali da je to ono što je esencija živog izvođenja, gde je u našem slučaju 5. član uvek publika, to stvarno za nas nije isto kao kad sedimo što bi rekli, kraj malih ekrana. Kada govorimo o tebi konkretno na sceni, do pre nekoliko godina zapravo jako nepojmljivo bilo videti ženu, pogotovo frontmana sa basom u rukama. Međutim, kako imamo informaciju, ti to radiš i mnogo pre E-Playa, znači 20 kusur godina. I zanima me, kakva je recimo tvoja percepcija žena trenutno na sceni, konkretno na alternativnoj, pogotovo da li u pitanju rock, metal, punk, i da li misliš da možda postoje neka vrsta
i prednosti, ali možda i neke situacija podcenjivanja. Pa znaš šta, trenutno je mnogo više žena nego što je bilo u vremenu kad sam ja počinjala. Naš prvi koncert je bio, bili smo predgrupa Boema i one su bile nekako pre nas, da kažeš kao neki bend koji imao više ženskih članova, da nisu samo bile pevačice. Mi smo jedno vreme stvarno bili jedina takva grupa koja ima, ajde kažemo, instrumentaliste ženski. Danas ima dosta mladih, stvarno devojaka koje se time bavi i Trut ima neku školicu u kojoj baš dosta devojčica uči da svira bubnjeve. Tako da, šta da ti kažem, pitala sam da li ima prednost ili mana, pa to ti je kao i svakom drugom poslu, ja u to lično ne verujem. Verovatno su me ljudi brže zapamtili, znaš, ali kako da ti kažem, ja muziku uopšte ne delim po polovima, meni je lično sve to jedno. Ranije je bio problem zato što ne mogu da ponesem pojačalo, ali sad ni moji ne nose, tako da smo opet na istom. Tako da ja ne vidim uopšte neke razlike u odnosu na njih, a sad kako to publika gleda, to, kako bih ti rekla, ne znam, muzika je muzika, kad pustiš nešto ti uopšte ne znaš, tako radi i samo čuješ i dobro, ženski vokali jesu malo drugačiji i to, ali prosto ne menjam. Za mene ne postoje polovi. Kada smo već kod domaće scene, da li postoji nešto što je tebi konkretno u poslednjih godinu dana privuklo pažnju? Da li je to band, možda album ili neka određena pesma? Pa privuklo mi pažnju band Butch Cassidy, kako su se, to nije moj ukus, ali mi se strašno dopalo kako su sa publikom se pronašli. Jednostavno su našli neki zajednički jezik koji komunicira i to je jako lepo videti. To nije neka muzika koju ću ja pustiti kod sebe kući, ali cenim i poštujem da je publika reagovala na taj njihov generacijski jezik koji je muzika nekako spojila. Ne znam kako da ti kažem, to je baš baš davno tako nešto nisam videla da ljudi reaguju tako lepo na njih. A ovako ne znam, pazi, ja sam žiri u Bunt Rock festivalu kod Branke Glavanić i sad smo baš imali snimanje nove sezone. Ima svega, znaš šta, ima svega, samo ja sam u fazonu, samo nemojte da se raspadnete, šta god se desi, nemojte da se, ja se zadešavalo da ja taman kažem, ovi nisu loši, oni već sledeće godine okače instrumente, znaš, tako da, ne znam, ajde da malo prođe vreme, evo za sad bih možda njih nešto izdvojila, oni nisu moj baš senzibilitet, ali eto. Spomenula si, kada sad govorimo o tvojim preferencijama, da li postoje nešto konkretno što ti najviše voliš da slušaš u svoje 4 zida ili nešto što si ne mora sa domaće scene dodala na svoju playlistu? Pa ne znam, dosta toga slušam, stvarno se trudim da sad sam nešto kao New Music Express gledala tamo ko je najslušaniji, kao sad i kao neki Sam Fender i ja onda uzmem šta, baš me zanima kao šta je to, vidim da je to neki indie alternativa, na primjer to sam sad skoro slušala, čisto da se upoznam sa nečim šta oni kažu da je broj 1, a ti na našim radijevim stanicama uopšte ne možeš to da čuješ. Inače, preko čega uglavnom slušaš muziku? Slušaš vinile kao old school, dođeš, pustiš? Ne, ja nemam gramofon, nikad nisam imala gramofon. To ne, uglavnom sam YouTube, nažalost, pošto sve više ima reklama, što je nama izvođačima dobro, ali za slušanje je otežana okolnost. Slušam Amazon Music, recimo, tako da nisam primetila da imaju to. Spotify još nisam, ali s obzirom na neke, pakete, možda i pređem na to, ne znam. Jedna od poslednjih stvari koje ste izbacili jeste duet sa Bajagom. Da li možeš nešto više da nam kažeš o tome kako je došlo do te saradnje? Pa znaš šta, mi se dugo znamo, generalno, i do ove saradnje uopšte ne znam ni kako je došlo. Nekako, kad smo se našli u nekoj prilici, ja sam to bukvalno, ne znam se ko je prvi to predložio, bukvalno. Pošto korona je napravila malo više slobodnog vremena, a onda, pošto mi smo navikli da se bavimo muzikom non stop, pogotovo on koji je na turneji 40. godina na točkovima, stvarno, mi smo bukvalno rešili, ajde nešto da probamo, pa šta bude. Ni uopšte, korona je dozvolila da ti nešto radiš, da ne moraš, imaš dovoljno vremena, možeš to nekako da radiš na tenane. Onda smo se našli u hotelu Jugoslavija, gde je naša prostorija za vežbanje. Ja sam opustila tu neku skicu koju sam imala. On je napisao odmah tekst, svoj deo, ja sam malo kasnije napisala svoj. Onda smo se našli još par puta da malo sredimo tekst, onda u jednom trenutku on prepravio jedan meni stih i ja onako kao držim olovku i sad kao, ajde, to nešto pišem, brišem, on kao dobro vrati mi olovku, ja kao dobro vratit ću, ti samo zapišem, on kao ne vrati mi olovku, sam napisao jako lepe stihove, voleo bi da imam, pošto je njegov
Ja sam bila wow, kao imaš srećnu olovku, ali nije do olovke, nego do njega, naravno. I on je stvar u ovom celom procesu bio super, meni jako drago da sam imala prilike sa njim da radim, eto, da nismo se kao samo zezali, nego i da smo uradili nešto za svo vreme koje se poznajemo, tako da baš mi je drago da je to ispalo simpatično. A da nije ispalo tako, mi ga ne bi objavili. Eto, da se vratimo ponovo na aktualnu temu pandemije i konačno smo na uživo svirci. Pandemija je definitivno učinila da prethodne 2 godine i preispitamo neke stvari, ali možda i da uočimo da smo možda i obnevideli neke od ranije. Generalna atmosfera na rock svirkama i sama srž i bunt rock'n'rolla čini se kao da se vremenom gubi. Mislim, to je i iz moje perspektive kao mlađe osobe. Da li smatraš ti konkretno da će mlađe generacije uspeti da održe prosto taj duh i da ga obnove na neki način i osveže i na neki način i da probude one koji su uspavani u celoj ovoj priči? Mislim da su možda u najtežoj životnoj situaciji, zato što svi pričamo kao muzika pati turizam, pati ovo. Ja mislim da ti mladi ljudi koji, kad je zabranjena škola, kad ne mogu ništa da rade sem društvenih mreža, da je to pakao. Za kraj bih imala jedno pitanje koje je baš onako ozbiljno. I ne znam prosto, evo ja sam ceo dan razmišljam o tome. Šta misliš? Zašto žene drže otvorena usta kada stavljaju maskaru? A ne znam, ja ti meni kaži zašto kad kineš držiš zatvorene oči. I to, na primjer, ne znam da ste to provalili, kad voziš, recimo, i sad kineš i ono moraš da ne možeš uopšte da držiš otvorene, nema šanse. Da. Sad za usta, da li je to kod svih? Verovatno je kod svih. Ali, pa ne znam, to su ti neki, znaš, to su ti kao kad majka hrani dete polako, uvek zeva. Tako da su to neki verovatno automatski, ne znam, to je neka tako to. Majo, hvala ti puno, velika mi je čast što sam imala priliku da pričam sa tobom i srećno na svirci, to je uskoro. Odmorite se lepo i slušamo se. Kako čujemo, vi držite školu za bubnjare. Zanima me od kog uzrasta su tu ljudi prisutni i kako sve to izgleda, kako je koncipirano? To nije klasična škola, to je u stvari bubnjarska radionica i ona je dostupna za svakog. Znači, od 5 do 75 godina. I kod mene dolazi samo onaj ko voli i želi. Posvećujem se svakom posebno i zanimljivo koliko ljudi voli bubnjeve i koji recimo ceo život prođu i onda se sete u 50. godini da sviraju, da ostvare tu neku ambiciju i uspevam da ih naučim. I naravno deca dolaze i moram da se pohvalim da mnogo devojčica dolazi, što mlađih, što starijih, jako su divne, vredne, brzo uče, znaju da uče. Dečaci su kako koji, ali su svi talentovani. U stvari, nije ni bitno da li je neko talentovan, da li nije, moje je da ga naučim da svira. Tako da neko i kasnije otkrije da ima talenat. Koliko je zapravo teško da se savladaju bubnjevi i nauče? Koliko zapravo vremenski treba? Da li ili sad ima neke razlike i u uzrastu, recimo? Pa ne, praktično ima najviše veze sa nekim tim osnovnim talentom i treba prosto vremena, ali postoji sistem kako se, znači, motorički ulazi u sviranje bubnja. Može, da nije lako, koji sve drugo, ništa nije lako, pa ni to, ali kad se uđe, kad se krene, onda se shvati da može i da imaju pravila i onda je tako kreneš redom. Samo je bitno strpljenje. Meni su jako zanimljivi bubnjevi kao instrument i zanima me koje su neke polazne tačke, kako izgledaju, na primjer, prva tri vežbanja. Da, pa prvo ja otkrivam prvo prednosti i mane motoričke toga koga dolazi. I onda kroz neke onako vrlo jednostavne zadatke, vrlo brzo se vidi ko ima afinitet, ko nema. Uglavnom se radi o motorika, odnos desne noge, desne ruke, odnos desne noge, leve ruke, onda leve i desne, 4 imaš 2 ruke i 2 noge. I onda u nekim slagalicama tu se neko pokaže vrlo brzo. Postoje deca koje perfektno ponavljaju iz prve sve, čak i odrasli. Znači, to je samo stvar pristupa i
ja dugo sviram bubnjeve i shvatio sam neke stvari. I zanimljivo je da sam ja samouk, a da ja sad učim druge. Ali opet kažem, jedno je svirati, a jedno je druge učiti da prenositi znanje. To je posebno. Treba biti strpljiv. Treba biti jako strpljiv. Generalno je poznato da muzika definitivno ima neke i psihoterapeutska dejstva. Kako, na primjer, pogotovo što bubnjevi ulažu, u bubnjevi se ulaže i ta energija i čitavo telo. Kako, na primjer, vama konkretno deluje sviranje bubnjeva, a i da li možete da uočite to kod ostalih kojima prenosite znanje? Evo kako sviraš bubnjeve, sviraš i pogledaš na sat i shvatiš da je prošlo sat vremena. I to je to. Pa evo, ajde da se vratimo. Bubnjanje, ritam je bio prajezik. U afričkim nekim, ko zna gde plemene su preko ritma ulazili u trans. Jer jedan ritam kad ponavljaš, sad ne znam, oni tamo svašta pojedu iz bašte, ali nije bitno, to je prirodno sve. Znači, sviranje jednog ritma dugo te dovodi u transuidno stanje. Pa ne znam, eto, kod mene se to odražava da pojam vremena. Sam u stanju da sviram ceo dan bubanj i da mislim da je prošlo sat vremena. Eto kako utiče. A da ne pričam koliko je sve to zajedno antistres. Apsolutni antistres. Da li, na primjer, u školi dolazi neko vama sa pitanjem da nauči sviranje, ali konkretnog žanra? Na primjer, baš da ih konkretno zanima, na primjer, za metal ili hardcore ili punk. Mislim, razumem da postoje... Evo, baš sam skoro jedan divan momak Vuk sa Novog Beograda, on je baš heavy metal bubnjar i pevač heavy metal. I on je radio, sad, ja ne sviram heavy metal, ali sam ja uspeo da implementiram ta neka svoje znanja njemu da upotrebi u heavy metal. Jer zanimljivo, to što je on radio s dve noge, ja sam radio sa nogom i rukom. I on je bio malo zbunjen, znam, ali sam uspeo da ga oplemenim i tako. Pa zavisi kako ko, ali u principu to već kad se dugo radi s nekim, onda se on polako izdvaja. Da li će povuče na funk, na rock, ja sam tu da pomogu. Ima toliko stvari da se uči, kombinovanje rudimenata, izjednačavanje leve ruke sa desnom, sve ti to treba. U bubnjevima sve treba. Sve treba znati. Dakle, vi ste tu prvenstveno kao jedna dobra osnova koja treba da da ostalima i preusmeravanje za ostale muzičke... Ja u stvari se posvećujem svakom pojedinačno i pokušavam tamo gde je on najjači da ga što pre oplemenim i naučim, i onda kroz to sviranje, onda oni shvate da u stvari, ja pokušam da im objasnim da je sve to ritam, nije bitno, čak i onaj solo urnebesni što slušate, to je sve spoj ritmova. Tako da bitno je da se svira i da se svira. Uglavnom, možete vidjeti na mom Facebooku, kad se slikam sa decom, to volim zbog njima dajem pažnju. Svi su nasmijani i srećni. To je najvažnije. Kod mene u radionicu niko ne dolazi ko ne želi. To je najvažnije. Radite ono što želite. Pa da li je to klavir, da li je bubanj, onda sve ide samo po sebi. Hvala vam puno na ovom intervju, divni ste. Hvala. Pozitivna atmosfera. Kakvi su utisci sa koncerta? Utisci su predivni. Ja sam ovde, prvi put slušam uživo njih i kao da slušam generalno, par pesama sam poslušala pre, oduševljena sam, muzika, fenomenalna zvuk, meni je ovo sjajno. Ja sam se toliko lepo ovde provela, toliko mi je lepa atmosfera i toliko puno ljubavi imam da pošaljem svim ljudima koji su bili ovde, koji jesu i koji ovo nama pevaju i sviraju. Znači, meni je ovo sjajno, sjajno. Zdravo, pre svega, kako si se proveo večeras, kakvi su tvoji utisci? Bilo je genijalno, utisak mi je da je svima falila svirka posle dužeg vremena i drago mi je da je polako krenulo da se kreće sa svirkama, sa koncertima, od ovdje nije svirka, ovo je malo veći nastup, tako da prijalo mi je to, zvuk je bio sasvim korektan, sve se čulo kako treba, tako da dobra atmosfera, dobra energija i dobro džipanje, tako da. Kako ste se vi večeras proveli, kakav je generalno celokupni utisak od ove svirke? Odlično smo se proveli, strava. Kako smo i očekivali od E-Playa, tako smo se i proveli. Kako ste se vi proveli večeras i kakav je generalno utisak? Super, generalno utisak, sjajan, znači
zvuk, pre svega da zahvalimo toncima, znači kao na albumu, neverovatno, ali tako nešto se očekuje od benda sa ovim iskustvom i toliko albuma iza njih. Mislim, zaista jedan pun doživljaj i mislim da će, ovaj album Sloboda je bio sjajan, sledeći album mislim da će biti još bolji. Videla sam, primetila sam vašu energiju tokom nastupa, vi ste definitivno najviše odskakali od svih, tako da zaista za svaku pohvalu je ovo bilo. Da, veliki fan, inače, od početka, još ono, zaista zahvalan sam na kraju, na bisu, svirali su stvari sa samog početka, Pope i, znači... Koja je vaša konkretno omiljena pesma, ako možete izvojiti od silnih? Mislim da je ipak Ljubice, znači, toliko energije onako u jednoj pesmi, bez puno procesinga, znači zaista mislim da je to pravi e-play, onako. Hvala vam puno na komentaru, divni ste, uživajte ostatku večeri. Bio je ovo e-play, mi smo Muzika za imunitet, zapratite nas na svim društvenim mrežama. Vidimo se na sledećoj svirci.